stavljena mreža. Evo tu ima ta večanja, šipke, sve. Zbog čega? Polovina bloka. Pozdrav drugari, evo nas opet, ista bauštela, isto rastojanje. Današnji zadatak nam je armatura, armiranje ploče. Pošto smo već poručili beton, imamo zadatak danas da kompletiramo sve armaturu. Tako da otprilike to ovako izgleda, mi smo već počeli. Evo majstor Vlada. Eto, čak što više imamo za svaki slučaj i ovu ručnu mašinu za savijanje. Tako da je on krenuo već polako da savija to. Znači to je to. Idemo gore. Drugari, mislim da nam je po prvi put u ispomoć došao kolega Raša, inače je jako dugo u firmi. Ali eto, tek sad lagano radimo zajedno, poslije dužeg vremena. Mi smo bacili ovu donju zonu, stavljena mreža. Evo tu ima ta večanja, šipke, sve. Evo vidite, otprilike kreće lagano i gornja zona da se pakuje. I to je to drugari, sad ćemo mi lagano da se ovdje parkiramo i da krenemo. Ja ne znam da li se vidimo se najvratnije drugari, sad počinjemo. Znači postavljali smo ove lampe, gornji delovi, ide rebrasto crevo ili božur, kako ga zovete? Bužir. Grkljan crevo. Znači navlačimo kabel preko toga. Vuči, stani malo, mali, vuči kabel. Vuči. Stop. Pozdrav drugari, evo nas opet novi dan, današnji zadatak betoniranje ploče. Znači mi smo krenuli, istočili smo do sad, izbacili smo 2 kamiona ili 2 miksera. Evo, otišao je drugi po redu, betonirana garaža, deo kuće. Dobro jutro majstori. Stepenice izlivene, kao što možete da vidite. Kasnije ćemo malo to da obradimo. Znači za sad ide sve po planu. Čekamo treći kamion. A ovo nam je možda nije. Trebalo bi da nam stigne danas i kamion sa blokom. Pozdrav Zemo! Radimo! Znači to je to drugari. Očekujemo beton da nam stigne dalje i to bi bilo to za danas. Prilike malo smo počistili s polja okolo u međuvremenu dok nije stigao beton. Drugo, imamo zadatak danas da radimo hidroizolaciju oko kuće i oko garaže, tako da vidjet ćemo šta ćemo i kako uspjeti u toku dana. Da ne idem sa svoj kućkom leba. Gdje?
1,70 sam išao. Pa da viš, jedan se vesti ovo malo, ali malo imamo više zajedno još malo. Evo, drugari, naručimo beton. Ein 50! Ein Meter 50! Warum nicht? Rufen's du oder ich rufen? Doch nur! Kommst du nur 1,50 Meter? 1,50 Meter braucht noch. Ja, jetzt haben wir. Ah, bitte ruf mal. To je moglo da ide 3 puta 8, 24, brate i taman. Pa po 7,5 je išlo. Evo, drugari. Znači, to je to. Naručujemo još 1,5 metar, kubik i po beton i sad ćemo ovo da završimo. Idemo mi na pauzu dok stigne beton. Tako da, to je to otprilike. Da se mi vidimo kasnije. Evo nas opet, drugari. Šta sam teo? Da. Isti dan ploča izlivena. Vreme nas je poslužilo. Znači, beton je stegao. Mi smo dalje izvršili pripremu i spremili za drugu betonažu. Vidjet ćete šta je u pitanju sad. Evo ovako. Vidite tamo na kamionu doteran je pola kubik beton. Jedna kibla je zamešana beton. Ide gore. Evo o čemu se radi. Ovdje imamo jedan stub. Evo ga, zašalovan, izarmiran sve. I zatvorena je ova strana ibacug ili greda koja ide gore. To ćemo znači danas, sad ćemo to da izlijemo. Znači sad to izlivamo da bismo sutra imali čisti posao. Znači skidamo okolicu sve. Evo vidite, ja hodam po betonu, znači to je sve uteglo. Stepenice utegnute, sve stego beton. Da bismo sutra imali znači rašalivanje i odmah možemo u tom delu tu imamo zidanje, prozori neki, vidjet ćete u toku sutrašnjeg dana kako to otprilike će da bude i da izgleda. Znači idemo sad sa betonažom stuba i betonaže ovog ibacuga ili grede sa gornje strane. Tako, idem ja lagano gore. Malo nas vetar zeza, ali dobro, šta je tu je. To smo imali čitavu prošlu nedelju. Izborit ćemo se. Nekako. Da vidimo šta je ovdje.
Pozdrav drugari, evo nas opet. Malo nam je sveže ovo jutro. Počeli smo lagano sa rašalivanjem ploče. Idemo okolo rašalivanje i priprema za dalje zidanje ove spratne kuće. Tako da, otprilike ovako, evo, mi smo ovdje krenuli. Evo beton. Tamo, znači, imamo zadatak da skinemo okolo da se rašaluje. Evo ga Vlada tamo. Ovo smo sve raskidali. Lagano beton koji smo juče odradili nije potpuno suv. Hladno je vreme. Hladnije, sveže je. Tako da ovaj stup ne smemo ni u ludilu danas da diramo. Samo smo ga opustili, tako da ostaje u šalong i danas sigurno. Znači imamo i garažu da skinemo, da rašalujemo i vidjet ćemo šta ćemo i kako da krenemo u toku dana. Danas očekujemo da nam dođe skela, tako da u ovom delu skelu nemamo, zato što dolazi ovdje dupla kuća, dolazi kasnije još jedna kuća, ovdje skela neće biti. Idemo samo ta strana tamo, ova prednja i kasnije ide na garažu se penje skela. Tako da idemo mi polako. Pičku lepu materiju.
Evo nas drugari, Vlada i ja smo danas sami, to nisam rekao. Aki je u nekom problemu sa zubima, tako da je on danas najvjerojatnije kod zubara otišao. Dokle smo stigli Vlado i ja i šta cepamo. Ide Atika na garažu. Evo je. Ostalo mi je još ovaj deo da se pripremi. Ovdje ostaje otvor za vodu. Evo, postavljene su ove 4 vođice ili ekolice za zidanje. Znači 4 komada. Leza nam je ovdje, ona nam je to prenela normalno. Vlada je krenuo ovaj deo ovdje. Pozdrav majstore. Zbog čega? Polovina bloka. Polovina bloka, imamo visinu sprata 2,62. Tako nešto. Znači idemo, ovu polovinu smo posekli. Znači idemo čitav prvi red dole sve, evo ih i 17,5 posečeno, sve spremno. Znači prvo idemo dole tu polovinu. To stavljamo u konac, u vaservagu normalno sve i posle nam idu čitavi blokovi do gore, se završava tačno da nam se uklapa visina. A i najviše zbog ovog zida ovdje, pošto imamo velike blokove. Evo ih tamo na ulicu, znači 50 puta 50 i tamo nam se uklapa to, jer mi moramo ovo da pripremimo dole da bismo lepili kasnije na ove velike, sa velikim blokovima. Tako da to je to otprilike. Mašinu smo pripremili ovdje. Nešto najosnovnije, tamo nam je stigao blok, moramo do kraja radnog vremena da sklonimo makar taj prvi red tamo. Potrudit ćemo se da odradimo to, Vlada i ja.
Pozdrav drugari, evo nas opet, novi dan, novi izazovi. Ukratko, znači juče odrađena priprema za zidanje, to jest zidanje sprata zida se i danas šta sam teo da kažem, evo ukratko izvršena je priprema, navučeni su ovi blokovi, taj zid ide tamo u 24 sa KS blokovima, ostalo ovamo ide sve u Itong 17,5 spoljni zid. Ovako, danas smo u pojačanom sastavu, evo ga kolega Raša nam je stigao u ispomoć, pozdrav majstore. Evo ovako, evo upravo da vidite, ovo su ankeri, znači za fasadnu ciglu. Munjo, u taj red stavljamo, ne bi trebalo gore da se stavi možda? Ne. U taj red, zbog izolaciju, ne? Šta misliš? Od ploče, da. Odlično. Znači može, ako smeta on će da se uzvrne gore i to je to. Ništa drugari, znači ide fasadna cigla kao što smo rekli, evo postavljaju se ankeri za zidanje. Evo ih, tu su ankeri postavljeni. Sad ćemo lagano mi da se zatvorimo, pravimo pregradu između garaže i kuće. Tako da, to je to. Aki tuče ovu stranu. Evo. Rašalovanje i ovaj beton ovdje. Evo vidite kako je on ispao, evo ga stub. Ko duša. To je to. Idemo. Majstore Slavo. Završen. Ne. Ovi planovi, Maliću, nemoj da bacaš po patos dole. Jeste stavili anker, jeste odredili pregrade gdje su vam? Jesi našao metar onamo, eno ga? Bilježio se. Dobro. 317. Ne zna ja, a ovdje kod Rašu jeste našli meru? Evo je, Dobro.